Ćao svima, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Danas specijalno goste imamo kod mene u salonu. Tim je Sara i Jok. Kao što znate, zaštitno lice Avon Mark linije proizvoda. I danas smo jako uzbuđene što možemo da vam predstavimo prvu liniju tečnih ruževa koju je izbacio Avon. Tako da danas ćemo malo da se igramo, da se šminkamo, da vam pričamo i tako. Ja sam Sara već odradila tem prosto da bi ubrzali malo korak i sad ću je dodati malo rumenila. Ovo je također iz Mark linije. U pitanju je nijansa Cheeky Melba i nanosim sa također ovom četkicom za rumenilo malo na obraze. Nećemo previše da se fokusiramo na rumenilo zato što želimo opet da nam fokus bude na usnama. Na kapke sam stavila Avon bazu za oči i sada prelazimo na malo senke. Pošto želimo da se ostane jako jednostavno i lagano, koristit ću za oči, umjesto senki, rumenilo koje sam već koristila i koristit ću malo senki za obrve. U pitanju je Brow Perfect Styling Duo nijansa Blond, također iz Mark linije. Zatim obavezan korak koji ja smatram da je stvarno jako bitan za svaku šminku jeste maskara. Danas ćemo koristiti Mark Vegan Style u ovom maskaru. Sada ima jako iljene dugačke, tako da ćemo... Pa, ta mi je stvarno trenutno omiljena jer bukvalno su toliko dugačke poslije njih da mi zapinju za obrve i to je jasan znak da su odradile posao. Definitivno. Kad osjetite da vam udara u kapak, znači da su dovoljno vijene i... Da, ili tipa kad staviš naočare i udara ostako naočara, tad shvatim da je dobra maskara. Definitivno. Ja stvarno trepavice toliko volim da naglasim. Osjećam se nekako gol bez njih. Da, isto. Za kraj su nam ostale usne i imamo ovdje dva finiša, to su mat i sjajne. Koji su tvoji omiljeni? Da, kogod me prati zna koliko volim ruževe, da sam prosto opsednuta, tako da malo reći da me Avon obradovala sa ovom kolekcijom koji ima 10 u mat varijanti i 10 u shine varijanti. Ja ne mogu da se odlučim. Da. I pritom ima toliko lepih nude nijansi. Po 10 boja ima, tako da je stvarno teško. Da, sad bukvalno gledam i kao... Kao sad kad bi mogli da vas pitamo i da nam odgovori, kao koji da stavimo. Evo, pomijemo se trenutno između ove dva, jedan je shine, drugi je mat. Ovaj mat je kao neka brownkasta nude nijansa, one whipped... Latte. Whipped latte, da. A ova svetlija, rozikasta je... Blushing. Blushing, da. Mislim da moram naočare da nosim. Tako da mislim da ćemo sve nekako ovu blushing, da vam se slaže uz ove... Da, da, da. Uz ovu blush. Za neki sveži look prirodni za dan, možda to ipak. Možda ćemo ovo, pa ćemo vam svakako pokazati više varijanti, a na kraju ćemo pokazati jedan jako interesantan lip art look koji možete postići sa ovim nijansama jer stvarno ima toliko. Nanosimo direktno sa četkice jer ćete tako dobiti punu pigmentaciju i kao što možete da vidite, nema potrebe za dodavanjem više slojeva. Ono što vam odmah mogu reći jeste da... Evo je Sara njuška. Da njuškam. Da, teško je sustržati se. Kako je cvetno, voćeno nekako, baš sveže. Što je jako retko u karminima. Obično imaju neki onako dosta sladunjav i težak miris. Što nije svačim ukusu. Ali nije ovaj miris strava. Ovo je prvi dnevni look, nadam se da vam se dopada. To je nešto što dosta i ja volim da radim na sebi i mislim da je generalno dosta svež i dosta je prirodan, a opet ste našminkane i opet izgledate dosta, kako bi to rekli, polišt. Uvijek da kažem polišt, možda uglađeno onako, baš na mestu. I opet nije odmorno sveže, negovano i ne izgledate prešminkano, što je mnogima bitno u toku dana. Prije nego što krenemo na drugi make-up look, koji će biti, da kažem, isto neka dnevna varijanta, ali sa malo intenzivnim ružem, jer znam da postoje mnogi od vas koji vole na dnevnom nivou da nose tamnije ruževe. Svakako ćemo prvo koristiti fiksator i osveživač. Ovo je i primer i setting spray, tako da će jako lepo poslužiti da osveži zapravo sam ten, a kada koristimo tumri.
a kada koristimo tamnije ružave, bitno je da nam ten izgleda dosta sveže. Moj savjet vam je da definitivno brzo uzmete lepezu i da osušite to. I onda će mnogo, da kažem, brže da upije taj setting spray i ostat će nekako... više će zapravo da fiksira i delovat će svežije. I onda ne morate da onako odmotavate rukama. Jao, genijal. Za drugu varijantu ruža koristit ćemo sarinomljivu nijansu Head Turner. Tako da ovo je prava, ona crvena nijansa. Doduše ima malo, onako da kažem, na rozi kad stoji podton, ali baš trunčica. Više vuče na tu pravu crvenu nijansu. I ova nijansa je mat. Pigmentacija. Znači, ja ne mogu, istatuirala bih ovu nijansu da skratim sebi muke. Da, ne moraš svaki dan da nalaziš. Odlučna nijansa i totalno je Sarajevo. Treba da nazovu Sarajevo. Možda će neki pomisliti, bože, zašto je nanosi crveni ruž bez olovke prethodno, ali vidite koliko je zapravo precizan, koliko se nanosi lagano. Tako da nije vam potrebno, možete i pusti brzini samo da ga nanesite bez ikakve muke. Za treći luk koji ćemo vam pokazati koristit ćemo ovaj ljubičasti tečni mat ruž u nijansi Fabulosity. U principu baš jedna lepa, topla, ljubičasta nijansa i nju ćemo danas koristiti ne samo na usnama, već kao i liner. Tako da, danas ćemo malo da se igramo više. Znate da tečni mat ruževa možete koristiti i kao linere. Ja to često radim. Stavite malo na ruku, uzmite preciznu četkicu i krenete sa zezanjem i igranjem. Liner smo naneli i kao što možete da vidite, jako je suptilno, ali opet interesantno, nije nešto sad previše raznobojno. Sad ćemo istu boju naneti i na usne. Još jednom Fabulosity nanosimo na usne, ali pokazat ćemo vam i opciju koju možete da uradite posle, ukoliko vam je ovo recimo previše ljubičasto, ako nije vaš cup of tea. Ali miris, znači svaki put me zabljusne. Mnogo, da, treba upravo da poručuš. Kako se tebi čini? Baš je dobro i strava što si setila to za eyeliner, morat ću da probam. Strava. E, ukoliko bi previše svega toga ljubičastog, iako bi ljubičastova malo previše intenzivna za vas, malo za mene nije, možete da dodate preko i nijansu Love Spell. I ova nijansa također je sjajna. I onda će nam dodati neka malo puniji efekt tu sam. A sada prelazimo na glavni deo ovog videa, to je zapravo lip art koji ćemo raditi. Ja ću prvo napraviti skicu prosto da znam gdje ću iscrtavati koje nijanse, a onda ćemo da krenemo da se igramo sa ruževima. Prvi korak koji moramo da uradimo jeste da uradimo ove outline linije kako bi dobili oblik i kako bi znali gdje ćemo da nanesemo koju boju i za to ću koristiti četkicu Nail Art. Kada smo dobili outline, znam da i dalje deluje to sve nekako baš treba na kraju da izgleda, ali na kraju se to dođe na svoje, ne brinite ništa, pričite se dugom devicom, tako da bez brige. Prelazimo na nijansu koju smo prvo koristili za prvi look, u pitanju je nijansa Blushing, to je sjajna roze, nude roze nijansa. I nju ću svakako naneti četkicom jer mi baš treba u malom polju
Tako da ćemo naneti samo na ovu rupicu koju smo ostavili prazno. Polako počinje da liči na nešto. Sljedeća nijansa koju ćemo koristiti je mat i ona se zove Whipped Latte. I ona je baš onako prava jedna brankasto njud, čak malo hladnija, tako da će nam razviti malo ovu rozikastu priču i polako nas pripremiti za još jednu sljedeću brankastu nijansu. I nanosim znači odmah u sljedeću rupicu. Outline. Opet se vraćam na ovu crvenkastu nijansu i popravljam sve linije koje su se u međuvremenu poremetile. Sljedeća nijansa nam je također mat i malo nešto tamnija bramkasta i toplije. Zove se Dare to be Bare. Tako da ćemo ono naneti odmah u sljedeću prazninu. Kao kapućino boja, ovo prethodno je bila iced latte ili tako nešto. Da, latte. A ovo je kapućino. I za kraj imamo jednu sjajnu i baš tamnu brown nijansu. U pitanju je nijansa Cafe Int. Ako sam vam izgovorila, mislim, izvinjavam se, ali svakako običan svi proizvodi napisani u opisu videa, pa možete pogledati detaljno nazive. I ovu nijansu nanosim u sam spoljašnji trulić. Ovo je kompletan make-up look, ovo su nijanse sve koje imate u ponudi. Po 10 nijansi i od mat i od sjajnih ružava, tako da imate da birate šta god vam odgovara, šta god želite. Cijelo život nijanse, ništa vam više ne treba. Kod mene su mat, kao što vidite čepići su mat. Da, kod mene su sjajni. Ja sad kad sam ih malo prepoređala ovdje dok smo birali nijanse za lip art, ja sam rekao, čekaj, koji su sad mat, koji su sjajni? I onda Sara kaže, pa vidi čepići s razlikom. Da, i to stvarno dosta pomaže, pogotovo ako budete naručili više komada. Pa ih držite tako u djeloci, razbacane ili složene, opet lakše da znate, da ne morate čitati sa bočica šta je. I kao što ste mogli da vidite i u samom demu, jako se lako nanose, veoma su pigmentovane nijanse i ove sjajne i ove mat. I lepo se osuše, u smislu neće vam se pomerati, neće vam skliznuti susano, što je smatram jako bitno kod ružava, jer ne biste da vam se razliju usne da delujete kao Joker. Naravno. Tako da, jako su dobre nijanse, veliki izbor boja, pigmentacija odlična, miris nestvarno, obe smo fascinirane mirisom. Moja nijansa trenutno na usnama je flushed i ona je mat i jako, jako prijatna je na usnama, nije uopšte ona teška, suva formula. Jesu oni mousse, malo više gušća je formula, ali i dalje se tako lepo razmazuju, jako je precizan aplikator, ne trebamo olovka sa njima, mislim da su pokrili sve što su trebali da pokriju. A što se tiče Sarinog Real Party Looka, da nabavimo i tu nijanse koje smo koristili još jednom. Kao outline smo koristile Irresistible, to je ova kao neka crvenka, zagasite crvena nijansa. Zatim smo koristili kao najtamniji u uglovima Shine nijansu Cafe Int. Svakako divna nijansa, pogotovo ako volite taj kao Shine efekat. I zatim imamo ovu srednju nude nijansu Dare to be Bare. Jako interesantno ime. Onda imamo nijansu Whipped Latte. To je ova nude nijansa. Da, prelepa. Odlična je. Odlična. I to je baš ako volite one beige nude nijanse. Znači da nemate ni malo roze u sebi, što je jako teško pronaći danas. Svi su nekako na roze, ovo je baš prava beige nude. I imamo na kraju blushing, koja je centralna nijansa, ona je sjajna, ćeš moći. Da, evo. I to je onako nude pink nijansa koja ima shine finish, tako da, ukoliko volite
ovako neke zanimljive make-up lookove ili part lookove, nemojte se plašiti da eksperimentišete, sad će pogotovo i noć vešnica, da. Tako da možete da se igrate, mi smo htjeli svašta da radimo, ali hajde da budemo malo ipak normalni. Umereni. Umereni, to je prava reč. Eto. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ukoliko jeste, obavezno lajkujte, pretplatite se na moj kanal ukoliko već niste, obavezno bacite pogled na katalog i pogledajte ove tečne ruževe, ostavit ću vam svakako link u opisu videa, kao i sve proizvode koje smo koristili danas na Sari. I to bi bilo sve za danas, hvala vam puno svima na gledanju, ljubimo vas, hvala tebi Sara što si bila, hvala i vidimo se uskoro. Ćao! Ćao.